tata, kad ćemo mi da igramo pošteno? A vi hoćete pošteno, a? Kako će oni mučeni pošteno kad imaju dve leve noge? Mislim, nije što su moji, on stvarno pojma nemaju. Poštovani prijatelji, dragi gosti, bliži se 21 čas kada će zvanično početi naše donatorsko veče. Prijatelju, hvala ti što si došao, stvarno si veliki futbaler i čovjek. Ništa, Iko, sve za futbol. Dream Team, večeras u 20, na prvom.